Direktor Doma kulture Miško Ćirić u odgovoru kandidatu za odbornika na listi Pirot protiv nasilja Čedići Đuniću o poslovanju Doma kulture, načinu rada, trošenju novca, zakonskim obavezama Doma kulture, javnim nabavkama i angažovanju marketinških agencija kaže da Dom kulture posluje isključivo po zakonu. Ćirić je pojasnio sistem funkcionisanja javnih nabavki koje su sastavni deo poslovanja, od usvajanja budžeta grada, budžeta ustanove, do usvajanja plana javnih nabavki koji se brzo radi jer je sajam knjiga početkom godine, navodeći i zbog čega se angažuju agencije za marketing i consulting. Sajam knjiga, kao što znate, radimo mi, ali moramo da plaćamo preko agencije. Neke stvari koje ne možemo mi da uradimo, mora to sve da se uradi preko agencije, zbog toga te agencije i postoje. Znači, zatim, u javnoj nabavci postoji procenjena vrednost, postoji raspisivanje javne nabavke. Javnu nabavku raspisujemo tako što stavljamo na sajtu javnih nabavki, na portalu javnih nabavki, stavljamo na sajtu Doma kulture. Veći deo tih javnih nabavki ide i na našem Twitter nalogu. Zatim imamo ugovor, isplatu i tako dalje. U svakoj javnoj nabavci mi u Domu kulture tražimo da nam se da menica o stvarno izvršenom poslu i ako dajemo avans, znači da nam se da menica u vrednosti avansa koji smo dali. Naravno, na kraju se izvrši plaćanje svega toga. Budžet ove ustanove na godišnjem nivou je oko 50 miliona dinara, a ovogodišnji osnovni budžet 57 miliona, kaže Ćirić. Trećina ide na zarade zaposlenih, druga trećina na troškove, kaže Ćirić, i navodi da realizacija programa ide preko javnih nabavki, što je zakonska obaveza ustanove. A trećina ide za programe, ali i sve ostalo. To znači na, ne znam, popravke, na kupovinu kompjutera, na, ne znam, popravku prozora, na sve i sva. Znači, otprilike je toliko. A kažem, do 12 miliona mi uopšte nismo dužni, kad su programi u pitanju, nismo dužni da raspišemo javnu nabavku. Uopšte ne moramo da raspišemo. Po zakonu. Po zakonu. Ne moramo da raspišemo. Ali mi raspišemo baš da ne bi se pojavio takav neki fantazer koji će da priča kako smo uradili nešto ovako i onako. I ovamo, ako je javna nabavka ako pišu u javnoj nabavci da je procenjena 2 miliona i 200, ne mora da znači da smo dali mi sve 2.200 kao što i nismo. Čak i ugovor koji smo potpisali na 1.800.000. Nismo dali 1.800.000, dali smo 1.300.000 i tako dalje. Dodaje da za svaki od ovih ugovora realizovanih kroz javne nabavke postoji dokument koji je dostupan javnosti. Da, to je javni dokument, znači postoji na sajtu, postoji na upravi za javne nabavke, postoji na Twitteru, postoji verovatno i u opštini i tako dalje. Može se naći na internetu, može se naći svugde. Pa onda ide rečenica: na njihovu žalost sve je javno. Pa mislim, kako je na našu žalost javno ako smo mi sve to stavili na sajt? Što bi bilo žalosno? Mislim, staviš na sajt da bi se videlo. Znači, na tu javnu nabavku može da se javi bilo ko. Može da se javi neko iz Pirota, može da se javi neko iz Subotice, sve jedno. Javne nabavke se ne raspisuju samo za programe. Javne nabavke raspisujemo za struju. To se najčešće javi i distribucija. Javnu nabavku raspisujemo za čistače. Zbog toga ove javne nabavke koje radimo kad su programi u pitanju, u principu jeste da rade pirotske firme, ali u Pirotu ne postoje 50 firme, mislim, postoje par firme koje to radi. Mislim, kažem, može da se javi bilo koja firma. Ćirić je ovom prilikom naglasio da na godišnjem nivou Dom kulture realizuje veliki broj različitih aktivnosti. Navodi da je samo tokom Pirotskog kulturnog leta ova ustanova realizovala 25 programa i svi su bili besplatni za posetioce.